snima. Dobro jutro. Rano je. A, kako kaže naš narod, ko rano rani, dva majstora grabi. Meni bi danas trebao samo jedan. I juko ka gužva, majko moja. Kao što rekao, meni bi trebao danas samo jedan majstor, a ja već imam nekoga na umu, to je Borko. Borko je osoba koju sam ja upoznao pre par godina na moru. I on je jedan vrlo korektan i fin mladić i ono što je najbitnije, zabavan. I dobar je majstor, tako sam čuo, duše, nisam imao da prilike da ga isprobam, ali evo, sad ono kao je prava šansa za to, pošto ova majčina kola nešto tandično lupaju, ko zna šta im je radila. Zašto baš Borko? I zašto majstor? Pa mislim, ako kupujete kola, a nemate pojma kao što nemam pojma ja, onda je majstor osnovna stvar, bez majstora ne može. Ja se nadam da će on ide sa mnom da procenimo kola i da se možda malo pomogne oko cenkanja, da kaže neku manu i posle da ih popravi i kad ih prodamo da podelimo pare. To je neka moja ideja. Evo nas kod Borka. Da vidimo kakva je situacija. Malo se sredio Borko, boga mi. Kao što vidite, stavio i firmu. Reklama, bato, najbolji servis ikada. Gazda, stigli gosti! Otvaraj! Kakve su ovo kamere, bre, brate mili? Ajde Borko! Mi smo se dogovorili sad, vidiš da sam, bre, u sred posla, čoveč. Ajde! Pa mislim, stvarno nije u redu, majke. Izvini, brate... Znači, rekli smo mu 12. Rekli smo, brate, izvini, brate. Znaš, dok sam navato kamermana, dok sam se ja sredio, izvini. Ne mogu da verujem, ja. Izvini, ajde, hoću da popričamo ono što smo se čuli. Hoćemo, ajde. Vidi, rešio sam da pravim emisiju o polovnim automobilima. Dobro, slušam te, ajde. I sad, znaš šta je problem? Problem je što jednostavno nemam ko bi išao sa mnom. A u majko, šta je to? Nemam ko bi išao sa mnom, razumeš, se zove na pijetu, mi pomogne da tu celu priču reši. Kapiraš? I sad ja treba s tobom da idem u sred ove gužve. Jesenje. Pa, mislim... ali ja ne znam ništa, brate, razumeš? Ako ja odem, prevarit će me dušmani, znaš, kakvi su, samo čekaju ovcu kao što sam ja. To jeste, ali nemam vremena sada, kažem ti, u izgradnji sam, u posao preko glave, haos. Znam, ali koga ću da nađem, Matulja, ako ne nađem tebe, razumeš, znaš, mislim, nijedan, evo, o svima sam razmišljao, ti si mi jedina nada, što kaže naš narod, jedini si mi ti ostao. A? Jel ima šanse? Teško. Nema šanse, bez ljutnje, ali ne može. Znači, nema teorije. Znači, nema šanse. Bez zeznja, nema si ljutiš, gotovo, nema. A ne ljutim se, Maturin, ali znaš kakve su situacije sa parom? Dođeš, najbolje je da dođeš i da se pregleda auto na dizalici. A to bi moglo? To bi moglo, to nije problem i to ćemo naći vremena. A ti treba da doteraš auto. Znači, mora da se digne auto i da se vidi šta i kako. Kako ti misliš da gledam na parkingu auto? Može vizualno, a posle Borko kriv. Nešto bude ili nešto dodatno posao, šta ćemo onda raditi? Pa ja sam tako nešto razmišljao da ako nešto bude da ćeš ti da popraviš. Pa jeste, sad tražio si samo da se pregleda auto, a ne da se radi, evo. Pa, slušaj, ali nešto malo da se popravi. Znaš, ja sam mislio da to sredimo malo, razumeš, da ga malo doteramo, picnemo, znaš, isteramo ga i zavaljamo ga, zajebemo li ga za 100-200 evra više. Idu pičku, mati! Ej, bre! Zato ne treba stojiš u radnom prostoru, je. Znači, to se ne... Tamo sedneš i uživaš, je. Znam, brate, ali frka mi je, mora da te navatam sad dok si mi pečan, razumeš? Nema, samo da dođeš, ne vredi. Znači, nije adekvatno, znači, uraditi pregled na placu. Znači, ništa, samo pregled na dizalici ti je najbolje za mene. Dobro, ja i ti smo se znači dogovorili, Matori. Ja doteram kola, ti ih pregledaš. Može. Kad ih prodam, može. Dogovorit ćemo se za neku čast. To ne treba, ti si domaći ovde, tako da uživaj. Ne, kad je bek bio cicija, mislim, slušaj, za prve 2-3 sigurno neću imati, ali posle nema šanse da to bude bez para. Ti si još jedan, znači, koji uvozi i izvozi kola, to neće se najesti lepo. To su mi svi rekli. To nema leba od toga. To su mi svi rekli. To radi svaka druga kuća u Srbiji. Pa ništa, da probam.
Pa probaj je, ali ne verujem da ćeš ište uraditi, ali ajde. Daj tu masnu majstorsku ruku, da dogovorimo posao. Dobar dan svima, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Muke po Kojotu. Kao što vidite, Set Kojot je nestao, sad je Funny i Happy Kojot tu. Zašto? Idemo polovno automobile, jer je brat Ćosa uspeo da dogovori sastanak sa njima i tamo bi trebalo da im objasnim koncept emisije koji spremam. To je razlog što sam ovako lepo obučen, ova majčica ovde na meni. Nažalost nisam počišan ili odbrijan, ali mislim, to je moj trademark. Zamisli se pojavim na nekom sastanku onako u odelu, sav kulturičko, kako Dobroviče. Tako da od toga nema ništa. Ja mislim da će ljudi biti zainteresovani da čuju što imam da im kažem i da možemo da ostvarimo neku vrlo zanimljivu saradnju, a to znači da će, pored ova dva gledalca koje me redovno prate, još mnogo više vas imate priliku da uživaju u mom stasu i glasu. Na vašu žalost. Na moju sreću. I muškarci, ako vas žena smara, snimanje emisije o polovnim automobilima je savršena stvar za bekstvo. Znači, ne može ništa da ti kaže, ideš da zaradiš pare, ustvaraviš drugarima u kafanu, napiješ se ko životinja, baš te briga, ona kad zove ti kažeš tu sam, obrađujem kupca, pa ako ništa ne bude, pa takav je posao i to je to. Eto, današnji savjet za vas. Evo me na putu ka polovnim automobilima. Vreme je, što kaže naš narod, da se suočim sa muzikom, vidite, face the music. Evo mene kod Petra, upoznali ste ga na ulazu već. Petar je čovjek koji radi za Infostud, za polovne automobile, na njega me uputio Ćosa. Ja Petra znam sa nekih raznih tweetapa na kojima sam prisustvovao. Nismo do duše nešto se pobliže družili, ali evo eto prilike da se malo bolje upoznamo, možda čak i poslovno. O čemu se radi Petre? Moj je cilj da snimim kako kupujem polovan auto, kako ga vozim kod majstora, kako ga tamo popravljam, sređujem i kako ga prodajem posle. Sve to snimim i da napravim od toga neki reality show, kako bih rekao, sa mnom. E sad, Ćosa mi je rekao da bi polovni automobili bili zainteresovani da to puste na sajtu. Pa Ćosa te uputio na pravo mesto. Mi se bavimo tim stvarima, tačnije, znaš i sam da se bavimo, da smo posrednici u prodaji i kupovini automobila. Sad, to što si ti naveo zvuči vrlo zanimljivo. Ako si nama učini interesantno, ako to uradimo na pravi način, mislim da možemo da ti pomognemo da to izgleda onako super i da se ljudima dopada. A gde biste vi to pustili? Odmah na sajtu, može, kakva je tu situacija? Možda ne bi bilo loše da prvo za početak možda testiramo na Facebooku. Primjerimo veliku online zajednicu, što se kaže, odnosno na Facebooku nas prati baš puno ljudi, veoma su aktivni na toj našoj Facebook strani. Možemo za početak da pustimo tu, da vidimo šta će reći o samim epizodama, o samom automobilu, o načinu sve, a posle toga, ako se učini dobro, možemo na sajtu. Dobro. Pazi, mislim, ti znaš da ja ne znam ništa o automobilima, znači to je za mene špansko selo. Tako da cilj cele emisije jeste da ja ljudima predstavim kako to izgleda kad neko ko nije toliko upućen u celu problematiku kupuje auto, vozi ga kod majstora i prodaje auto. Znači, i cilj mi je da to bude, koliko je to moguće, naravno, realno. Šta ti misliš, kakav će biti odziv ljudi? Mislim da će odziv ljudi biti super. Sad, kakve će reakcije njihove biti, pozitivni ili negativni, to ćemo vidjeti, zato što je to tema koja zanima ljude, odnosno one koji zanimaju automobili, koji često bore na našem sajtu, mi zaista imamo veliku posetu. Tako da mislim da to može naći dobar publicitet. Sad, u zavisnosti od toga kako budeš uradio, takve će biti reakcije ljudi koji to gledaju. Misliš će biti hejtera? A hejteri uvijek ima, to ne treba ti nervira. Koncentrišite se na one koji ti daju neke dobre savjete za eventualno neke druge epizode koje ćeš raditi ako emisija bude okej.